Ovo je sve, što kažu. Mašala. Ovo je sve. Evo, ovo je pola, ovo je pola obučena. Yes. Godaj luka, godaj luka. Evo. Puna njiva. Evo luka. Ovo je utmačo. Evo, ako prije se primakne, samo da pitam domaćicu. Ima li ovdje, u stvari, na kojoj površini je to ovaj luk posijan? Koliko je tu? Ima 300. Kvadrat. Evo, ma 300 kvadrata. Nema. I sad pola fali, nema, pola je odvučeno. Pola odvučeno. A na ovoj polovici ja vidim najmanje po tone, čini mi se. I ljudi, ispravite me ako sam uveliču. Pa dobro, jes, luk je da, težko. Da je zabiramo, pogledaj. Da. Pogledaj. Evo vidi kakav rod ima, sve. Ima kakav rod. Glavica je ko... Nije kopan. Nije sav, znači tako... Nije kopan. Nije kopan. Na, rukom što se... Rukom čavati. Tako je. Ja da kaže jednu tajnu. Ima tajnu? Ima. A da kaže jednu tajnu. Ima tajnu neka? Ima. Ovo paletirano čubre koje je neko izmislio i to ima poljoprivredni. Da, ono kao pelet što je. Da. E tu mi smo sijali. I to ste bacili. Stavljaju to paletirano, to ti je ekološko čubre. Tako je. Znam za tu poznatost. Ekološko. Zato vrlo malo ko objasnuje našem narodu šta to znači ekološko. Koliko dosi roda, vidiš? Smije li pitati? A, mislim, to je samo da mi potvrdite. Niste koristili gnojivo, ili? Ne. Ono malo, bijelo, ono... Malo u zemlju, onako ništa. Prije sijanja, jel? Da. Ali ništa na kraju? Ne. Sam pelet. Prskanja, ništa. Sam pelet. U redove smo pelet, sve metali. I niste tretirali luk ničim, isto? Ništa. Ne. Ovo smijem posla kome hoćete. Na analizu, jel? Nije me strah, nije stih. Vidiš koliko je to, to je stih. A zato vidim ja koliko ih... Evo vidim. Ja vidio sam gore ono... Vidi. I još ima tamo šest onih greda. Ja se izvinjavam. U Bosni ne može čovjek biti gladan sa 100 kvadrata zemlji. Može sebe nahraniti. Sebe da nahrani. Živiti čitavu godinu. Godinu ako hoće. Ne možemo mi u kladionici biti. Jeste li vagali taj što ste odvukli? Ne, nismo. Bilo je negdje oko 12 vreća, oni mrežunki. Jeste li 50 ili 25? One. Uj, za koji čuješ što sad nam znaš. Ja, te mreže. Ja. Evo ovo, samo primjer jedan. Ljudi iskopali ste tonu luka, znači. Na 300 kvadrata. Imao mi kotiče još. Pa bio je. Bio sam, išli smo prvo to obišli. Dobro. Ali govorim za ovaj, ovdje prostor što vidim. Evo, evo vidi na voću kako se pokazuje. Evo vidi. Evo ti voće. Da, kruška, jabuka, jeli. Ja, evo voće kako se pokazuje taj pelitni. Rod. Paletirao na džubriju. I to si tamo tretirao yes. Tako. A sad će ovako Bog da ovu godinu, znaš, imao sam raza. Raz mi je dosta uništio. Jel snijeg taj te uništio šta ovaj povrće? I snijeg mi je uništio, gor mi je štivije, dosta uništio. Da, to ono što si mi rekao. Ogrović. Au, dobro je. Kruške se polomile, ima nešto polomene, ima svega, da će bolj bolje. Vidi, naj tatliđan je rodio i ma, kupus. To nije ništa. Znaš šta, ovo je jedan pionirski posao. Bumbala. Pionirski posao. A evo ovo je iskustvo, čekaj, ja sad razumijem, vi niste, saznao sam da ste u braku 40 i nešto godina. 46. Da je rođendan bio skoro. Jest, bio je. Koji je rođendan tačno? 40. Ne, rođendan koji je tačno? 61. 60.
67. Nastava, ja sam. Da. Nastava 67. E sad, ja shvatam da ovo iskustvo ima i ono što se kaže iz djetinjstva, znači, iz mladosti, s roditeljima. I... Ušao sam iza oca od nepunih 8 godina. A dobro, nije ona možda, ona je pa nisam, odrasla. Pa nisam, znači šta, ovaj... Nije, kad sam došla, djedno sam živio. Nije htjeo. Aha, kaže, to ne može i ne zna. Ozbiljno. Rekla sam mu, zato ne treba škola, samo... Teško. Zato si ti, zato je o tebi nafakali sada. Jest. Moje djetinjstvo je bilo nikako. Ozbiljno. Aj, možemo tu temu, možemo tu temu podorahom. Možemo tu temu podorahom, da mi ovu temu sad uradimo. Ovaj, ali, počeo sam reći, ajde, ovo je i neko iskustvo opet, nije vam prvi put luk da posijete. Yeah. Ali evo, kornišoni, kažete, ove godine su se pokazali, a druga je godina kako ih radite. Jeste, druga godina. I nosimo rekordnu godinu i prošlu i ovu. I prošlu smo godinu, u nekoj katastrofi. Nosimo ozbiljno. Rekordnu. Boga. Ima... Koja je površina u pitanju kornišoni? Dulu. A jel se zna cifra prošle godine, koliko je bilo? Pa bilo je negdje oko 5 tona. Ali to je bilo pola od ovi. One nisu ni do pola mreže bile. Ovo... Znači ove godine 10 tona se očekuje. Pa, nadamo se ako nadati se. Ako boja, koliko... Jel tajna sad, pošto je otkup? Dvije marke, prva klasa. Prva. Druga klasa marka i 5 feninga. Treća dobro. Klasa, 30 feninga. A recimo sad kako bude... Eto, koji prosjek bude sad prve klase kad odvaga? Eto, na 100 kila koliko bude prve klase, recimo? Pa, sve zavisi. Jel, trećina? Pa, zavisi od berača. Ja. Ako bere se kako treba, manje je druge klase, manje treće. Pošto sam ja imala svoje sestre koje im zafaljuje. To su bile radnici, jednom reći. I zet, i od sestre si, unuk. Tako da ja nisam imala problema sa svojim beračima, kad mogu djeca pomognu. Ja, to je kao uža familija. Ja, da. Znači imali ste i tu podršku i pomoć. Imali i sreću. Hvala Bogu i njima, i eto. Yes. Znaš kako nekad me naljute, kažem da su Bogdom dalje od mene. Ali kad zatreba Boga me opet, najpreči smo jedni drugi. Ne, dobro. Ali opet je dobro tako što si iskrena. Znači. Ja sam iskrena, tako je kod mene, pa kome se sviđa, kome ne sviđa. Ali dobro je tu. Dobra, evo nas smo tri sestre ovdje. I živimo udate, smo sve tri u istom selu. Ozbiljno. Mi smo iz Luga, Gornjeg rodom. Mi smo, dobro, Lug koji... Žepču pripada Žeča, sad, neko, ali Zavdovčku. Moji? Kao nekom trugu smo... Njih tri, jel? Tri sestre. Čini je ono nešto, ono cijelinu. Ma, eto, tako nešto. Ali, hvala Bogu, jedna smo uz drugu i uzluju, dobro. To je dobro. Jedna dobro. Bez druge kafe, nećemo popit. Gosti kad dođu, jedna drugu zovemo, tu smo. Pomoć zatreba, nikakvih problema. Ćemo i tu temu zakačiti. Znači, porodicu ćemo pod orahom. A da me provedete sad do kornišona, da vidim to malo isprve ruke. Može. Hajde domaćine moje. Hajde, neka, ne sikiraj se. Dobro je kad ja vidim. Kod Fadla nisam vidio, razbio sam glavu. Ovo je dobro. Malo je ekstremni kada prvina. Šta je malo? Ekstremne vreline, to se utisnu. Jeste. Ovo je uzeto... Agregat, jo. Agregat, ako se sjećaš kad je bila eksplozija u Vitezu. Starom Vitezu. Vitez. Dobro. Vitez. Fis Vitez u Vitezu. Ovo je kupljeno, imao tad, poslije toga, na jedno 5-6 dana. Radio. I plaćao sam ga onda 650 maraka. U ono vrijeme. Ja to ima i prska. Radi sad? Radi sad. A ovo je... A ja mora, ne vreš bez opreme, jel da ništa? Jes, ništa. Sve mora. Ništa. Imamo mi sve ovo. Imamo gore ribirlo, grožđe. Sve pomoć, znaš, da imam... Tu kupinu. Za unuča, znaš. Imamo vama sam primijetio odmah.
Eto, krupna maša. Gledaš što na vratnik šadi koju pojavi. Ukaš ću ja koju, čim kamera se ugasi, neću ovaj da imam dokaz. Odmah ću, odmah se moram upali. Evo nova aronija. Vidi, ona je rodila. A vjeruj da sam prošao, nisam i primijetio. Aronija, to je malo, eto, da tek toliko. Imam gore bunar, kopali smo svojim sredstvima. Sve. Znači imate i vodu. Tu vode služimo se, imamo potok, malo kad nam prifali, imamo, sad smo malo, kako je suša veća, pa smo dvije cisterne morali. Dobro, sve je dobro. Mora se uložiti, početni kapital je uvijek bio u svakom poslu onaj potreban. Pa ne treba žaliti, ako misliš da imaš, ne treba žaliti. Da, ne treba. Ali ja sam vas shvatio, znači vi ili ste vratili taj kapital već ili ćete ga vratiti veoma brzo, ako sam dobro shvatio. Mi smo to već vratili. Pa tako sam shvatio. Mi smo to već davno vratili. Što se tiče kapitala i radnika, kapak. Do sad. Znači, od sad. E, dobro ste mi se namjestili tu za jednu fotku. Hvala. Dobro ste mi tu. Biće bolje. Dobro. Ajde da vidim kako izgleda prva klasa. Demi, jel ima je ostao koji da nije otkinut? Ima toga još za brak. Koliko god obereš ima opet promašaka. Jel' bude svega? Svega. Hajde ućemo. Hajde tam ba nešto, ba naćeš uput. Hajde naćemo. Možda se umorio, možda mu je tamo... Nisam se umorio. A ima i na mobitelu se pozaća tebe. Ovo je malo veća, treba biće. Znači malo veća od ove. Može i ovo biti. Mora sam. Dobro. Prva klasa. Evo vidiš kako... Znam da cvjetić se mora skinut. Ovo, sliku kakvan da... Haman si ti ovo pročešljio danas. E, to bi bila... Ovo bi bila druga klasa. Zbog debljine, jel? Jest. Ne bi prošlo da uprozo nu... Ja ne bi. Evo, ova bi već prošla. Ne može ona prošla. Aha, evo iznad, evo našla je. E, to je ta prva klasa. To je prva klasa. Da. Ona je već iste dužine, ali je užna. Jest. Ne, ova ne bi prošla. Ovo pripada prvoj klasi, ona je dvije marke po... Da. Prošle godine one su bile samo do... Kad je agronom došao, pitala je se da li smo mi išta nabrali krastavicu. A vi 5 tona nabrali? Kaže suprug njoj, znaš šta je Ajla, onaj, mi smo od ovda skinili 3 tone, tad je bilo. Ta kad je ona došla? Kad je ona došla, kaže ona, okreni se i na njega i pogleda i kaže šta si to ti rekao? Kaže 3 tone, kaže krastavica ovda mi. Na toj visini. Kaže, ovdje vi 3 tone skinne krastavice. Kaže on, Boga mi, jesmo jedno papir, ne lažu ako mi lažu. Ljudi voze firma, je li tako? Pa svaki put kad god odvuku, kaže, ovaj što je otkupljivo, tad je drugi bio. Kaže, one nisa rekord nosite svaki put u predaj. Evo vidi. Aha, plemenjača. Ovo je ta koja jutrom ima dosta rosi. Ima i kiša, rosa. I sunce sprži. I sunce, kaže, izlazi, odmah prži, vidiš ovo. Svaka ona kap, kaže, svaka ona kapljica je kao povećalo. Yes. Kad ono spržiš papir. Yes. I sad vidi, mi smo uzeli sredstva ta sada, ponova. Oni su nudili narodu agronom. Besima. Ona je ponudila narodu taj... Preparate koje bi mogle spasiti da vrati ovakav list. Da. A u narod, kao narod, skup. Evo vidi, ovo ti je novi rut. Vidi se. Evo vidi. Lijepo lišće, vidi se. Zdravo. Evo ovo ti je, ovo je sada. Ovo je sad paza drugog roda. Evo ovo. Evo vidi. A sada, pošto pčela, evo, vidiš. Evo, ovdje je cvijeto suši. Jest. Ona prelazi u fazu branja. Da. E, sad pčela u augustu mjeseci. Najčešće je njima za pomoć.
Aj tam teke su uvlada čovjeku. Neka, ne mora. Možemo, ajmo prema orahu, ja, hajde prema orahu. Sa puvinim ima najkritičnije. Evo vidiš koliko odraste. To je već krastavica dobra. Vidi koliko odraste. To je već za salate. Ima i bude veće. Veće bude, to je nanovo, vidiš? Da. Znači ovo ste propustili, brate. Propust. Ima toga. Ja. Ima toga. A u najmoj veće to ništa nije. Ništa to nije. Da ne znam sada. 10 ljudi da ide ovim redom. Jedan za drugim. Neće ubrat sve. Neće, ostat će ovako. Pa teško je primijetiti. Teško je. Ja, zbog teško. Boje, zbog... Ja tu vam hoću da kažem, mislio sam naša pričaću pod orahom, za naše ovo društvo. Kaže, u Bosni nema hljeba. U Bosni ima hljeba. U Bosni ima para. U Bosni su pare pred nama. Ne znamo se mi ovako... Pogledaj da uzmemo te pare svi sebe, one sve pridam. Tu je problem. Jes. Malo teško nam, nekako nam... Mrsko. Ja, malo, ja. Da uzmemo tu... Kako kaže, mrsko rodi. Tu su pravo. Ja pričam materinjim jezikom, pa... Neka ti, slobodno. Ovi... Ja kad nešto ne razumijem, ja pitam. Ne. Znači, slobodno mislim, pričaj. Sto ljudi, rekao stari, tako nekašnji narod, ja sam ostario već sa tabutom. Ma tu ja govorim, eto, ajde. evo vidiš kako pčelara. Aha, vrši svoj posao. Jes, evo, uzivaj. Eto, otišaj dole ispod. Uzivaj, odete, dalje. I... Nema u nas ko pokrenuti, ljude te nema ko pokrenuti u jedan posao, ogroman posao, da mi Bosna i Hercegovina samo da uvezemo pšenice. Zato što nemamo dovoljno površine za nju, jel? Površine za pšenicu. To jedino da uvezemo. Ne treba nam jabuka, ne treba paradajz, ne treba paprika, ne treba ništa. Sve mi to možemo prijeti. A šta se još dešava? Neće narod, dao se narod. Pasna klavo i ništa. Dobro. Dao se narod na bezvezne neke stvari. Da je dođu do nečega, da ne radi. Radi se mora. Džaba lama. A Bože moj. Moramo zdravu hranu vratiti. Zdravu hranu. Jes. To je zdrava hrana, da se ne košta ništa. Mi sami sebe trujemo, kaže, otrovan su, jesu otrovan. Hemijama, svim, svačim. To je mi samo, gledamo da nam samo bude danas dobro. Ne gledamo sutra za dijete naše, praunuče, ne znam koga. Evo, ovo ti je naš proizvod, zagarantovani 100% da nije uopšte hemija potrebljava. Je li srebrenička? Ja mislim da je. Znači, došla prije mene u tujnicu. Yes. Ne, ja kad sam došao u štionicu, Srebreniku, ja sam se raspao ko bivši sat Peter. Zvonce tam, jel, kazaljka tam. Yes. Raspao sam se kad sam vidio. Pa je to moguće da u nas u Bosni ima tako nešto. A da vidiš sad kako su sredili, još je veće, još je ono još jače. Ono kad sam ja vidio, ja sam ostao bez daha. Skoro sam bio, neću ti lagati, radio sam snimke za njih, one dronske. Znači ima tako kaže ono svega. Vrlo malo, tako smije malo reklame. Ma što ne smiješ? Za sebe nikako. Pa, vrlo malo ti ljudi, reklamiraj neko, vrlo malo zna se o tim ljudima. Ovoćnom rasadniku? Yes. Pa ima u nas na kanalu reklama, da to radi. Ima, znam da ima, to vidim. Vrti se baš u nas taj voćni rasadnik. Ja, zato ja ne ništa protiv, slobodno ih spominje. Vidim u čemu je stvar. Slobodno je reklamu da, već su platili. Stvar je u tome da treba malo edukacije ljudima, da sadim. Posjeti to firmu da vidi, da to
da to vide, šta se ima tu, koji rod ima sve tu, šta ljudi sve rade, da bi to krenuo. Prisutvovao sam, vjeruj, jednoj baš edukaciji studenata, kolektivno su bili u rasadniku gdje su imali predavanje od strane tih agronoma, tu poslanika. Ja, da, kao povišto za agronome i da. Škola za javiju, završavaju možda. Treba više pažnje posvijeti poljoprivredi, ne politici, politika je na vas. Dovela do ovog danas. Jes, ovaj, vjeruj, nećeš vjeru. Ja ovdje kad uđem, ja se odmaram. Ne nosim telefon, ne nosim sat, sve to, ne. Ovako vam i na mene. Zašto ne nosiš telefon, zašto ne nosiš sat? Mi ne znamo gdje si ni šta si. Kad ja stignem kući, ja sam došao kući. Znate, živ sam i završeno, znaš. Ništa, predložit ću ja njoj jednu metodu. Ali, ja uživam u prirodi. U prirodi uživam, ovo je odvojeno od kuća, od svega. To je i ovo izučilo malo. Uživam, nećeš vjerovat. Da srne dolaze tu. Evo, ovdje je ovo, bazina. Dolaze tu. Po 3-4 sada. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.